Kada sam imao 7 godina, jedna od mojih najvećih želja je bilo da postanem cowboy. Neki od mojih omiljenih filmova su bili cowboyski filmovi. Moja omiljena igrica je Red Dead Redemption 2, u kojoj ste bukvalno cowboy. Tako da očigledno volim divlji zapad i cowboy. Tako da sam dobio jednu ideju. A to je da nakon 12 godina ispunim 7-godišnji meni želju i napokon postanem cowboy. Ok, prego što počnem izazov, moram da naučim neke veštine da bi mogao da preživim nad divljem. Vidim šta? Oh, most criminal man in the world. Šta? Vidim, Bajama, mogu da tebe da pokažem neke veštine koje će tebi trebati malo bolje. Ali, pošto ti znaš već te pištoljčiće, idemo nešto što ti ne znaš. Dađo. Kao prvo, pokazat ću ti ja, druže, kako se vata sa lasom, kriminalce, ili ja kako volim da vatam. Dobre, ali mi ćemo kriminalce. Dobro je, ba. Vidi ga, samo ga vrtiš, napraviš krugić, jer se zakači, privinčeš ka sebi, onda ideš, brate. Sad ćemo mi njega. Nećeš bre, nećeš. Dađi vamo, sad ćemo bounty na tebe da uvatimo. Bounty man, give me that. Neko bo je otkućena u pičku. You want. Uje, what the fuck. Why is that so... Zašto je tako lako pucati? Stavi me tu. Okej. Jebote. Okej. Otvoriš. Okej. Ubaciš. Yes, sir. Mi imamo niše, ja sam profesionalni, ja ću malo dalje. Okej, kurčinje, okej. Ti kako hoćeš, namišaniš lepo? Je, u kamion. Kamion gdje se usro, brad. Otkud ćeš? Oh my god. Možeš na kraju da duneš, bar, razumeš? Yes! Izvolite metak, gospodine za tetke. Čekajmo na Wild West malo. Wild West, come on here. Stavi taj pištoljčić. Metak za novi. Šta se radi, dobro? Kako je to? Pa već radi. Ušani. Yes, sir! Bravo, bravo! Yes, sir! Let's go! Let's go bounty hunters. Yeah, no. Bounty hunters. Chocolate bounty, va. Okay. Kad napuniš 21, moć. Ajde, uđe. Okay, sad smo spremni. Sad ili zapad. Pa. Ubio sam kamerman. Pa šta si uradio? Kako? Pa loše si me naučio. Joj, jebe. Šta ćemo sad? Daj laso. Daj laso. Mora dečko da spašava, bajo. Evo. Samo. Puci. I ovo je bilo zanimljivo. Ali kada sam došao kući, shvatio sam da ovo i nije baš život kauboja. I da zapravo ne postoji nekakav način da ja stvarno živim taj život. Pre svega jer je bio pre 159 godina i imao si rizik svaki dan da pogineš i da te opljačkaju. Ili si ti mogu da ubiješ ljude. Ali to ne mogu sad. Tako da sam bio razočaran sa ovim videom. Nije mi se svidjelo što ne mogu stvarno da živim taj život i da ga predstavim u videu. Mislio sam da mi je propao video. Vratio sam se kući i par nedelja sam samo razmišljao da li da odustanem od videa uopšte. I onda sam dobio ideju. Jo. Ne, opet, brate. Vratio se. Pretpostavljam da vam nije jasno šta se dešava, tako da ću vam na brzinu objasniti. Kao što vidite, ovo je VR. Oh, what the fuck? Već se upalilo. Oh my god. Mogu da pomeram. I pošto ne mogu u pravom životu da budem cowboy, moja ideja je bila da to uradim pomoću virtualne realnosti. Čekaj, Nino, mogu ja da snijem ovo što vidim sada? Include. Static. Oh my god, čekaj.
What the fuck? Gde si, vrate? Uf, ovo fuck, gledaj. To je svemir, brate, jasno, kako je ovo dobro. Igrica koju ću igrati je Red Dead Redemption 2 i opušteno neće biti nikakvih spoilera. A pre svega moram da se zahvalim VR Novi Sad na Instagramu. Oni su meni obezbedili VR za ovaj video. Ako ćete video iznimite, idite na VR Novi Sad Instagram profil ili zovite na ovaj broj telefona. Dobijate preko 20 igrice koje su samo u ovome i ako pođete na kompjuter, možete da igrate bilo koju igricu koju imate na kompu. Još jednom, VR Novi Sad ili ovaj broj ovdje, hvala im puno što su mi dali VR za ovaj video. A mi sada idemo na divlji zapad. Wild West. Welcome to Wild West. Jedan dan u Red Dead Redemption 2 je 48 minuta u pravom životu i narednih 100 dana ću provesti ovdje na divljem zapadu. Da bi odgovorio na dva pitanja koje me zanimaju, da li bi mogao da preživim u to vrijeme i da li je bilo lakše obogatiti se na divljem zapadu ili sada. Prvi dan. Krenuo sam da jašem konja i našao sam kuću. Međutim... Oh my god, ko... Fuck, ko je ovo? Vidio me, vidjeli su me ljudi. Pita, jel imam viskija? Ej, what the fuck? What the fuck? Što sam radio? Ok, lepo smo krenuli. Zvanično naslov ovog videa nema smisla. Ostatak dana je bio malo mirniji. Naišao sam jednog čovjeka koji mi je pozajmio njegovu pušku. Pratio sam se nazad u onu kuću, malo da istražim, našao sam hrane i našao sam pištolj. Jo, moramo da probam. Aj, jo. Čekaj, da fucam, a? Aaaa, vrati, kako dobar osjećaj. Polako je već padao mrak, tako da sam morao negdje da spavam. I srećom naišao sam novog čovjeka koji mi je pozajmio njegov šator. Ajmo svi respekt za njegov komentarima. Legao sam da spavam i probudio sam se u 7 ujutru. Ovo nam je prvo mjesto da smo spavali. Nadam se da ćemo za 99 dana spavati u prelepoj kući. Drugog dana sam otišao malo da istražujem. Našao sam prvo selo koje sam ušao. Htio sam malo da se upoznam s ljudima, tako da sam otišao u kafanu. Ovo je pravo onako Wild West. Gledajte ova vrata. Wild West. Gdje ste, braćo? Kako je? Sprijateljio sam se sa nekim ljudima i nastavio sam dalje. Gledajte ovo kako lepo, brate. Ovo je pogled. To je i tada bilo tako lepo, ali nisi to mogao da osjećaš jer vjerojatno si se plašio da te ne ubije neko. Lado. Ligiva magarca, ljudi. Brate, moraš da mi ga daš. Nema to. Jump to the horse, da, eto. Izvini, brate. Dan nakon ovoga je postao samo bolji. Magarac i ja smo malo istraživali, jedan Meksikanac nas izazvao u pucanju, izgubio sam, a nisam imao para da mu dam. I to je otprilike bio kraj dana. Treći dan. Danas imamo samo jednu misiju. Pošto juče nisam imao para ni jabuku da kupim, moramo da se uozbiljimo i da krenemo da zarađujemo. U ovom predelu mapu možeš da uloviš pumu i da prodaš njeno krzno meso ili zube. Tako da danas nam je cilj da ulovimo pumu i zaradimo pare. Nisam baš siguran koliko sam opremljen za pumu, pošto imam samo ovu pušku i jedan pištolj. Tako da, nadamo se da će biti dovoljno. E, u ovim nekim predelima bi trebalo da se nalazi. Ko zna gde, vjerojatno će moj konj prvo da vidi. Tako da, brate, samo nemoj da pobegneš, da me srušiš na pod. What the fuck? O! Šta je to? Nisam vidio dobro. Jo, fuck. Ovo je. Kako mi je strašno kad je krenuo da trči na mene. Oooo, naježio sam se sad. Ovo je. A, bacio me konj opet. Ok, na mapi je vidim na brzinu. Moram da se okrenem. Gde? Pokupio sam sve i sljedećeg dana sam se zaputio da probam sve stvari. I nakon što sam dobio pare sam se zaputio u malo veći grad.
pukao sam sve pare, ljudi, ja ne mogu ovako, znači ovo nije normalno, tako da moram da krenem da zarađujem pare. Previše sam radio, pokušao sam legalno, ali ne vredi, tako da moramo da pređemo na neke ilegalne stvari. U svakom selu i gradu postoje neki ljudi kojima možemo da priđemo i oni će nam dati neku misiju, nešto da radimo. Tako ćemo zaraditi pare, što je taman dobra opcija za nas, ali obično to nije ništa legalno, tako da to nam odgovara. Ja sam mislio da treba ovo da ukradem. Okej. Ovo je slep, ali ovo nije slep 100%. Ovo je 100% laž. Daj da proverim da li laže lik. Brate, kako vidi... Alo? Kaleš to lago lik? Au, brate, video sam odmah čim imao povest. Stigao sam u Saint Denis, ovde su ljudi malo više kulturni izgleda, tako da ću otići da se obučem malo bolje. Dobar dan, šta ima? Jo, sad ću ja uzmem nešto opasno. Šta bi mogli da kupimo? E, ovo bi mogao, brate, realno. Ovo bi mogao. Ovo mi se sviđa baš. O, bra. Ovo izgleda luksuzno previše. Ne uklavam se ja ovdje. Napokon je došlo vreme da spavam u pravom životu. Trenutno imamo $386 i kada se probudim idemo da proverimo koliko mi fali da kupim kuću. Ujutru kad sam se probudio, odmah sam otišao da pogledam neke kuće koje bi mogao da kupim. Ok, ovo je prva kuća. Da vidimo koliko košta. Au! 10.300. Ok, postoje tri kuće koje hoću da kupim i svaka je preko $10.000. Tako da nam očigledno fale pare i mislim da postoji samo jedino logično rešenje. Dobar dan, gospodo. Upravo sam izgubio sve pare. Ostalo mi je $3. To je to. Sve sam otprilike zaradio, sam pljačkao svakoga i sve što sam stigao. 31. 2. i 3. dana sam malo odmarao i oživao. Neki naučnik mi je dao da probam njegovu igraču koju je napravio. To mi je bilo dosta zanimljivo. 34. dana sam krenuo malo loše da se osjećam jer sam pljačkao ljude. Tako da sam donirao neke pare beskućnicima. Evo, izvoli. Ne, ti, ja. Ljudi, what the fuck je ovo? Ko je ovaj? Ne malo. Pa begaj, konj! What the fuck, šta? Kle sve neki? Au, ljudi, vojska, a? Fuck. Jo, brate, ovo nas čeka u septembru, a? Šta se ovdje desilo, brate? Beži, radi. 50 dana je prošlo, pola izazova je prošlo. Ja sam planirao da imam sada već jednu kuću kupljenu. Međutim, nemam, kao što vidite. I problem je što nemamo dovoljno para. Nisam bio dovoljno ozbiljan ovih zadnjih 50 dana, tako da moramo sad da se ozbiljimo malo.
O, otkud vi? Pa ja mogu bi da sedem malo. I ovog puta sam zapravo imao puno sreće i sljedećeg dana sam otišao da kupim svoju prvu kuću. Napokon, ljudi, moja prva kuća. Ok, ljudi, mislim da je vreme za house tour. Dnevna soba. Ovdje bi vjerojatno bio TV da smo današnje vremenu. Ovo, ne znam šta je. Idemo dalje. WC. Šta? Jel ovo WC šolja? Šta je ovo? Nemoguće da je ovo WC šolja, bre. Šta je ovo stvarno? Sad me zanima iskreno. Narednih nekoliko dana nisam ništa radio. Uživao sam u kući malo, istraživo šta imam u dvorištu i samo gledao u suštini u novi kući. 60. dana sam iznajmio ovaj balon za letanje, ili kako se već zove? Frate, ovo je najjača igrica na svetu. Gle, gledaj ovo, brate. Ja ne mogu da varam. 71. dana mi je bilo već jako dosadno i morao sam nešto da uradim, tako da sam izazvao ljude na duele. Ok, po treći put već govorim, ali moramo da se ozbiljimo. Za 17 dana se završava izazov, a ja imam samo jednu kuću. Meni je cilj da kupim sve tri. Tako da sam našao novi način da zaradim pare i ovo je pravi Wild West način, zato što ćemo početi da lovimo kriminalce. Čudno što ova kuća nije najskuplja, pošto je meni najlepša. Gledajte ovaj ulaz. Naravno, nekoliko dana sam samo uživao u novoj kući, u ovom pogledu. Polako se bliži kraj izazova, tako da sam nekako bio opušten skroz. I onda sam se 99. dana zaputio da kupim posljednju kuću. Danas je 99. dan, idemo da kupimo posljednju kuću. Znaš što? Ajmo. Ajmo. Šta? Što ne mogu da kupim? Alo? 16.000? Kako imam 16.000? Ne mogu da verujem. Nisu valjda... Dok sam išao ovamo, sam naišao na neke... Ja sam naišao na neke ljude, napali su me. Ali nisam primetio da su me opljačkali. Ali vidim, fale mi pare sad. Ne znam kako. Jo, ne znam šta da radim sad. Fale mi oko 1800 mi fali dolara. Ništa. Idem na jedino logično rešenje. Ajmo, dajem ti posljednju šansu. Uf, ajmo. Ma da, evo još ovako jutro, nema boljeg, znači, hvala Bogu pa završavam, 100. dan, najgori dan. Jo, šta da kažem ljudi, nemojte se kockati. Hvala ženo VR Novi Sad što su mi dali VR za ovaj video. Ako vi hoćete da probate ovo, da igrate ovu igricu ili neku drugu pored ove, slobodno mi se javite na Instagram profilu ili na ovom broju telefona. Ostavit ću sve i dole u opisu klipa. Ovo je bilo jedno nerealno iskustvo i dosta mi je divljeg zapada za ceo život.